pravila važe za velike, a za male ne važe ili obrnuto. Hrvati nikako da shvate da im Srbi nisu neprijatelji, a Srbi nikako da shvate da im Hrvati nisu prijatelji. Premijerka Srbije Ana Brnabić ističe da je pritisak koji Srbija danas trpi direktno srazmeran stepenu licemerja velikih sila koje nas pritiskaju. Evropska unija ne prestaje sa najstrašnijim pritiscima na Srbiju, pa tako sad preti i ukidanjem bezviznog režima za naše građane. Pa Srbija je kroz svoju istoriju često bila izložena pritiscima i sa zapada i sa istoka. Prosto velike države gledaju svoje interese i prirodno da pokušavaju da ubede one države koje su brojčano manje, da kažem slabije, da budu pod njihovom kontrolom. A u ovoj novoj geopolitičkoj igri, mešanju karata i raspodeli koje nas očekuje ili koja je u toku, Srbija svakako iritira, po znacima navoda, jednu i drugu stranu, pošto vodi slobodarsku i samosvojnu, odnosno svoju politiku i pokušava da na nezavisan slobodarski način brani svoj interes. Tako da ne treba to da nas čudi, već da sprem toga postupamo i donosimo najbolje odluke. Pritisci postoje, nekako su oni ipak koncentrisani na tu zapadnu stranu, jer već evo 30 godina oni od nas traže nešto, očekuju nešto i sad su oni i pojačani i traže zaista od nas da uvedemo sankcije Rusiji i da priznamo secesiju Kosova i Metohije. S ove druge strane nije bilo baš nekih izraženih pritisaka, bar u javnosti, onoliko koliko znamo, ali potpuno logično to da oni ne žele da im uvedemo sankcije, zato što to jeste jedan neprijateljski čin. Zvaničnici država članica Evropske unije ne biraju sredstva i koriste sve moguće ucene kako bi Srbiju naterali da uvede sankcije Rusiji, a sami su povećali trgovinu sa tom istom Rusijom na istorijski maksimum. Što se tiče odluke Evropske unije da uvodi sankcije Ruskoj federaciji i nameće to i te mere i za države koje nisu članice Evropske unije, onda pravi izuzeće za svoje članice, pokazuje isto ono što sam rekao i po prethodnom pitanju, prosto neka pravila važe za velike, a za male ne važe ili obrnuto. Moramo i to da, ne kažem, prihvatimo u nekom moralnom aspektu, ali s racionalne strane da sagledamo i donosimo najbolje odluke. Mi ćemo nastaviti da čuvamo ekonomske i nacionalne interese Srbije, odnosno svih građana Srbije. Znate, kada nama se oduzme mogućnost da kupujemo rusku naftu, a oni dobijaju tu mogućnost, a stalno se priča o nekakvom slobodnom tržištu, mislim da to onda zaista ruši sve vrednosti te Evropske unije. Ne čudi me, iskreno ne čudi me, voleo bih da nije tako i voleo bih da se ljudi koji su u Evropskoj uniji malo urazume, nisam siguran da će do toga doći. Ruski i turski lideri Vladimir Vladimirović Putin i Recep Tayyip Erdogan dogovorili su izgradnju gasovoda prema Srbiji, koji će našoj zemlji doneti i energetsku i financijsku korist. Putin i Erdogan, kako pišu vodeći mediji u Ankari, planiraju da u Turskoj naprave gasni hub koji će snabdevati Evropu gasom preko tri kraka gasovoda, od kojih će srednji ići baš prema Srbiji. Turski tok ili Balkanski tok je jedna od najznačajnijih investicija koje je Srbija uradila i završila zajedno sa partnerima iz Turske i Bugarske. I verujem da nakon onoga što se nažalost desilo sa Severnim tokom 1 i 2, ova infrastruktura, instalacija za dotok prirodnog gasa dobije na posebnom značaju. I dobre su veste ako će predsednik Putin i predsednik Erdogan razvijati tu investiciju, odnosno taj pravac za isporuku prirodnog gasa ka Evropi. I postoji samo jedna bojazan da neka druga, treća ili peta strana ne izvrši diverziju, odnosno da dođe do napada na Turski tok, ono što je predsednik Vučić i spominja. Zaista vrlo značajan projekat i mislim da su time i predsednik Putin i predsednik Erdogan pokazali jednu dobru volju za saradnju sa ne samo ovim državama koje su im prijateljske u Evropskoj uniji i van nje, nego i sa svim ljudima i svim građanima Evropske unije. Ali nama bi izuzetno mnogo značilo ne samo zbog mogućnosti da dobijamo gas, nego i zbog toga što bismo i tranzite takse mogli da naplaćujemo. Znači, u ekonomskom smislu je odlično. Ja nisam siguran da će to da se desi. Potrebno je neko, naravno, određeno vreme i potrebno da se nešto promeni. Zvaničnici
Gradonačelnika Zvečana Ivana Todosijevića Šiptarski sud u Prištini proglasio je krivim i osudio na godinu dana zatvora zbog izjave da je slučaj Račak, koji je bio povod za bombardovanje 1999. godine, izmišljen. Todosijević je osuđen u ponovljenom procesu pred sudom u Prištini i optužen za širenje mržnje i netrpeljivosti. Što se tiče presude Ivanu Todosijeviću, skandalozna presuda suda u Prištini, prvostepena presuda, praktično Srbima oduzeto pravo na slobodu misli, govora, izražavanja. Čovek je kažnjen, Ivan Todosić je, Todosijević je kaznjen za godinu dana za zatvorskom kaznom, samo zbog toga što je osporio ono što cela Srbija osporava i svi Srbi, a to je da nije došao do zločina u Račku, već da je to sve fingiranog kroz zajedničku akciju tadašnje misije OEPS-a i šiptarskih terorista, albanskih pobunjenika, da bi došlo do NATO bombardovanja, odnosno NATO agresije na Republiku Srbiju. To je delikt mišljenja, znači verbalni delikt. Čovjek je rekao nešto što svim, ja mislim 90% Srba misli da u pitanju jeste false flag operacija, operacija koja je stvari napravljena da bi se izazvala agresija na našu zemlju. Proustaški mediji nastavljaju najbrutalniju antisrpsku kampanju. Oni sada traže od Evropske unije da potpuno izoluje Srbiju i momentalno joj vrati vize. Hrvatska vodi svoju politiku isto od 1941. prema Srbiji. Da smo mi to uvek razumeli ili nismo, da smo oni to malo pakvali u oblande ili drugačije to nazivali, to je sad pitanje i za nas i za našu historiografiju, da pogledamo istinu u oči, da se pre svega mi pogledamo u ogledalo i da razumemo šta nam se sve dešavalo, da ne tražimo krivce u nama, nego da razumemo prosto šta drugi rade, da vidimo šta smo mi možda loše uradili ili kako smo mi reagovali na neke stvari. Tako da treba da gledamo da imamo što bolje odnose, dobro komšijske, dobro susedske odnose s Hrvatskom. Tu smo komšije, živimo jedni s drugima. Postoji, nažalost, sve manje srpska zajednica u Hrvatskoj, postoji hrvatska zajednica u Vojvodini. Interes je da dobro sarađujemo, ali nesporno da će Hrvatska pokušavati sa određenim merama da vrši izolaciju Srbije i pre svega procesu pridruženja Evropske unije, ali gledano globalno ili gledano šire, pre svega ekonomski, da oslabi ili ne dozvoli dalje snaženje Srbije, jer to nije nacionalni interes Hrvatske i ne treba to da nas ništa tako spektakularno čudi, već opet treba pristupiti s jedne racionalne geopolitičke i političke stvari. Tako da, ja verujem u srpsko rukovodstvo, verujem u snažno liderstvo, verujem u politiku predsednika Vučića, da ćemo uspeti da odgovorimo na sve te izazove. Naši odnosi su takvi da se bukvalno mogu objasniti kroz jednu rečenicu. To rečenicu sam čuo od Gorana Šarića i izuzetno mi se dopala. Hrvati nikako da shvate da im Srbi nisu neprijatelji, a Srbi nikako da shvate da im Hrvati nisu prijatelji. I to bukvalno objašnjava ceo taj odnos.